Svitanje uživo na Pinku. Evo nama Natalije Pilipović iz Republičkog geodetskog zavoda. Dobro jutro, Natalija, dobrodošli. Da kažemo našim gledalcima da je Republički geodetski zavod pokrenuo novi elektronski servis. Stranke sada samostalno mogu da provere status predmeta. Možete da zakažete prijem i na taj način da se bolje organizuje vreme. Natalija, kako to sada izgleda? Je li sve krenulo u praksu? Jeste, znači za sada smo pustili 17 beogradskih službi i funkcionišu sva tri servisa koje omogućava, znači, ova internet aplikacija koja se zove e-zakazivanje i njoj građani mogu da pristupe preko računara ili svojih mobilnih telefona izborom prečice za infocentar. U okru te aplikacije e-zakazivanje, znači, omogućili smo tri funkcije. Jedna od njih je da proverite, na primjer, status vašeg predmeta. Znači, već ste podneli zahtev, dobili ste broj pod kojim se taj zahtev vodi za predmete koji su formirani 2017. godine i sve kasnije, znači, koji budu... Da vidimo kako predmet putuje, jel, kroz proceduru. Znači, vi ste danas podneli zahtev, izabraćete službu koju ste se obratili, unećete broj tog predmeta i dobit ćete podatak šta se trenutno, znači, ali zaista u realnom vremenu, dešava sa tim predmetom. To znači, pisaće da je u radu, ako je u fazi neke obrade. Ako smo mi doneli neku odluku ili smo vas pozvali da nam dostavite neku dokumentaciju, onda će vam biti ispisano da je poslat poziv ili neka opomena, da je doneto rešenje, da je ekspedovano rešenje. Dakle, to ili je aktivan servis. Vi ne vidite samo da piše predmet u proceduri, nego tačno vidite šta se traži. Ako vam stoji, na primjer, da je u radu, znači još je u obradi, nije doneta nikakva odluka, znači ništa nije od nekih naših akata doneto. Ako smo doneli neku odluku, bez obzira kakva je to vrsta, ili neki akt ili neki dopis vam poslali, to ćete vidjeti. I dakle, vi to postavite i putem elektronskih mogućnosti, odnosno načina i uvida za korisnika, a šaljete naravno i poštom i obaveštavate i na drugi... Naravno, šaljamo, znači procedura... Stari, pod uslovno rečeno način, je li tako? To je znači procedura da vas mi obavestimo šta je potrebno i da dostavite, na primjer, da li ima nekih problema, da li je potrebno da dopunite dokumentaciju, da doplatite taksu. Znači, tome vas obaveštavamo na uobičajene načine. Ovo je samo način da vi ispratite i prosto je to da imate neku malo što povećanu i pozornost ako vidite da smo poslali rešenje da obratite pažnje da li je poštar donio ili nije donio. Ako se piše tamo da je rešenje poslato, da li se piše i šta se u tom rešenju traži? Ne. Samo se piše da je poslato. Vi samo dobijete informaciju da smo mi poslali rešenje jer onda bi zaista mogu i svako da izašibaš uvidu u to šta se konkretno radi, možda i neko ko ne treba. Da, ali svako ima svoju šifru, je li tako? Pa vi imate svoj broj predmeta, tako da možete po broju. O tome vodite računa. Vi ste, Natalija, sigurno posebno zadovoljni zbog ovoga jer ste vi radili na pravljenju ovog servisa i na osmišljavanju, dakle, kako će vam biti najefikasniji za korisnike. Da kažemo da je ovde jedna velika mogućnost tog e-zakazivanja. Dakle, to takođe štedi vreme i vama i korisnicima. U okviru tog e-zakazivanja, znači, omogućili smo dve stvari. Jedna od tih je da vi možete putem, znači, ovog servisa da zakažete vreme u koje ćete doći na naš šalter i predati dokumentaciju. Znači, da biste izbjegli ono stajanje u redu po pola sata ili nekad i više, zavisno od gužve ili od dana prosto u kojem se, momenta u kojem se nađete, vi možete dan ranije ili par dana ranije da zakažete, da izaberete vreme koje vama najviše odgovara. Naravno, to podrazumijeva da imate kompletnu dokumentaciju, znači da ste sve spremili. U okviru te aplikacije vi zaista i čekirate, znači da imate svu potrebnu dokumentaciju, poželjno bi bilo da uplatite sve takse. Znači, dođete bukvalno zakazano vreme, predate vaš zahtev. Dobro, uglavnom su to, da kažem, egzaktne stvari, vama potpuno jasne, proceduralno šta gde može da se desi retko kada neki predmet iznenadi, baš da se nikada niste sreli. Naravno. Ali postoje ljudi kojima se situacija iskomplikovala iz raznoraznih razloga, dakle, što zbog neupisane na vreme nekretnine, što zbog toga što se neko drugi knjižio, ili se umeđu vremenu upisao, ili se dužio, pa stavio, dakle, raznih situacija ima, vi prepoznajete, ali za neko ko je korisnik to može da bude novina. Kažite mi, da li postoji u takvim situacijama mogućnost da se zatraži susret od strane klijenta sa nekim od vodećih šefova u katastru, dakle, o rukovodiocima koji brinu o vašim odeljenjima, dakle, da li su oni dostupni za razgovor i da li to može putem e-zakazivanja da se ostvari? Naši, znači, rukovodioci u svim službama su zaista i sada, znači, pre ove aplikacije e-zakazivanja primali stranke. Jedino što je bila malo komplikovana procedura, jeste vi morali da dođete fizički u katastar, da zakažete prijem, pa da dođete ponovo u vreme prijema. Sada putem ove aplikacije vi ćete isto, znači, samo izabrati broj, naziv službe i stavit ćete broj predmeta povodom kojeg želite da dođete i vaše lične podatke, znači ime i prezime. Poželjno je da ostavite kontakt, znači to nisu obavezni podaci, ali da ostavite kontakt telefona, eventualno email adresu,
kako bi služba mogla da se u pripremi za vaš dolazak, eventualno da vas kontaktira i da vam kaže da je potrebno možda nešto da priložite. Prosto da to bude jedan malo aktivni odnos. Dakle, nemamo klasičan dan otvorenih vrata gde vi dođete pa izlažete svoje probleme, već morate da budete spremni. Mi se spremimo. Tako, znači, i vi i klijenti. Vi dobijete ponuđene datume kada služba prima, termine i izaberete one koji vama najviše odgovara. Dođete u to zakazano vreme, znači nema čekanja po sati više, znači imate to vreme se poštuje. Kolege su pripremljene za vaš dolazak, znaju o čemu se radi, a ako je nešto potrebno mogu da vas kontaktiraju ako ostavite te ovaj makar broj telefona. Natalija Pilipović iz Republičkog geodetskog zavoda, žena koja vas svim ovim pričama i servisima elektronskim i načinima vođenja usluga u ovoj važnoj instituciji za našu zemlju opominje često na samo jednu važnu stvar: upišite svoju nepokretnost. Sve je onda daleko lakše. Hvala vam mnogo što ste došli ovoga jutra u Svitanje. Idemo dalje, poštovani gledalci. Budite sa nama do 15 do 7. Čekamo goste u rubrici Konkretno. Pričat ćemo sa Slavicom Đukić-Dejanović o merama, da ne kažemo populacione politike, o stimulaciji rađanja i o tome kako bi Srbija trebalo da postane zemlja u kojoj će natalitet biti veći od one druge kategorije.